Mi smo gotovo polumilijonski grad i svakako nemili događaji se dešavaju, ali vi vašim radom činite da je naš grad bezbedniji. Svojim zalaganjem ste doprinjeli da i vaša uniforma i vaša značka stvarno imaju poštovanje od strane građana i ono što je na nama kao gradu je da, pa i državi, da obezbedimo što je moguće bolje uslove za vaš rad. Kao zaposleni u Ministarstvu unutrašnjih poslova i policijskog u Novom Sadu, nam ovo veoma znači kao priznanje da obavljamo naše poslove veoma dobro. Da se zahvalim još jednom svojim kolegama i da kažem građanima da ne moraju da brinu, da policijski službenici, policijski u Novom Sadu i moje nagrađene kolege brinu o bezbednosti naših građana i da ćemo u narednom periodu se još više truditi da ta bezbednost bude na većem nivou.